Ne. Šta to treba da znači da nas ti posvetiš? Sr. ti Živko nije rekao da smo se sreli u školi. Sigurno je zaboravio. Dali smo jedno drugom obećanje da ćemo se naći, pa prolazio sam u vude, pa da je rekao da ispunim svoje date obećanje. Hajde, uđi, ja sam se toliko zbunila što sam te videla da sam potpuno zaboravila na pristojno ponašanje. Odi. U stvari, znaš, jedva sam te prepoznala sa tom bradom. Ti si izvini. Hajde. Hajde, ti si zaboravila kako ovde izgleda, a? Hajde, sedi. Sedi, stari. Jaj, u stvari, prke su godine prošle, a? E, tako je to, Živka. Što mi se sad čini kao da je to bilo, na primjer, pre 100 godina. Zaborav nas brani od neostvarenih želja, Živka. Znaš li da smo ti i ja u stvari bili nestvarni? A žao mi je zbog nečega kad se svega toga setim. Ma kolima je ti... Baš šteta što Živko nije ovde. On bi se mnogo obradovao da te vidi. Da, možemo da se dogovorimo pa da vi s Dejanom dođete kod nas u posetu. Bi vred da nam se i deca zbliže. Čekaj, sad ću da zovem Dejana, znaš što... Vidio sam ga ja u školi. Je? Samo onako, letimično, baš bi volao da porazgovaram. To ti je moma kipa, momčina. Dešo, dođi duš. Otvori, Dejan. Dejane, otvori. Dejane, zašto si se zaključao? Zato. Ajde, otključaj. Ma neću! Dejane, otključaj. Dejane, došao je jedan tatin prijatelj koji će da te vidi. Baš me briga. Kako se to ponašaš, Dejane? Da znaš da ću reći tati za ovo tvoje ponašanje. Reci. Ne znam šta mu je, nikad se tako ne ponašate na Kostinu. To mu nije običaj. To su te čudljive godine. Nismo ni mi bili bolji. Znam, ali nikad ne pravi ispade. A šta je bilo s onim na školskoj priredbi? Zašto on nije učestvovao u programu? Jer Živko to ispitao. Da mu nije pozivao ili se radi o nečem drugom? Ne, ništa mu nije bilo. Sigurno mu je pozlilo. Sigurno mu je pozlilo od treme. Da, od treme. Sigurno. Hoću nešto da ti poverim, ali obećaj da nećeš nikome reći. Kome bih ja mogla da kažem? Tati. Zar ni on ne sme da zna?
Nije on. Što je tako strašno? O čemu se radi? Pa, potrebno mi je 60.000 dinara. Ti se šališ? Ne šalim se, mama, istina je. U velikom sam škripcu i ako ne nađem 60.000, propao sam. Zbog čega si propao? Hoćeš li da mi pomogneš, mama? Kako da ti pomogne? Daj mi taj novac. Duško, gde da nađem toliki novac da tata ne zna? Moramo reći tati. Ah, onda mi nije ni potrebno. Nek propadne. Duško! Duško, sine! Duško, stani! Duško! Reci mi o čemu se radi. A što te to sad interesuje kad nećeš da mi pomogneš da se izvučem? Možda ću ti pomoći. Imaš li 60.000? U stvari, ja imam neki novac, znaš, za koji tata ne zna nikom ni reči, Duško. Dobro. O čemu se radi? Boban. Uzeo krišom ključ od kola njegovog sanca i zveknu smo u drvo. Mogao si da pogineš? Mama, to je bilo unutra u dvorištu, nismo izlazili na ulicu. A kako si se usudio da sedneš u tuđa kola, ako tata dozna? Neće. Mi smo zamolili tog čoveka i on je pristao da ćuti samo ako mu damo tih 60.000. Toliko košta opravka. Dobro. Ja ću da ti dam taj novac samo pod jednim uslovom. Koji? Da mi obećaš da nikad više nećeš sesti ni u čija kola. Obećao. Ja u stvari imam taj novac, znaš, pazi da taj čovek svima ne rastrubi. Neće, neće, mama, ne boj se. Znaš, to sam ja u stvari malo pomalo odvajala, da ne moram za svaku sitnicu, jeli, da zovem tatu za ovo, za ono. Znam, eto vidiš, kako bi meni sad mogla da daš da nisi kaširala. Duško, dođi ovamo. Evo ti ovo za džeparac. Mama, hvala. Znaš, Majo, puno sam mislila na to koliko ti je bilo napora potrebno dok si nas potražila. Bila sam gonjena i radoznalošću. Ti si vrlo iskrena devojka. Pa došla sam da vas potražim, misleći da ću naći ličnosti iz svojih dugogodišnjih snova. I onda si se razočarala. Nisam se razočarala. Samo sam malo zbunjena. I ja sam zbunjena, Maja. Hoćeš da sednem?
htela bih da ti pomognem. Samo ne znam najbolji put i način na koji bih to učinila. Sašice, zašto se ti stalno družiš s onim Mišom, sad ti nemaš drugih drugova? Imam, ali on mi je najbliži. U redu, najbliži. Treba da se družiš i sa drugim drugima, ne samo sa jednim. Pa i ti, mama, se družiš samo sa tatom. Meni je vesel muž. Pa dobro, i druge žene imaju muževa, pa opet imaju drugove. A možda mama tako voli? Pa i ja volim tako. Ja sam uopšte primetila da ti radiš sve što i mi radimo. To znači da ste vas dvoje moji idoli. Ne, to znači da si ti idol poklonik. Pa jesam, pa šta? Da li ti bi trebala nešto da imaš svoje? Otko ti znaš da nema? Pa to si ne vidi, Saša. Ala ste vi ljubopitljivi, vi bi hteli da vidite moje lične stvari. Isti tata. Nije, bogam, nego isto mama. U stvari pola pola. Ja volim kod nje tvoju polovinu. Znači ti sebe ne voliš. Pravo da ti kažem, i ne volim mnogo. Zašto si mi danas lep? Zašto si mi mnogo lep, Veso, danas? Ala je neko zaljubljen. Da vi, matorci, znate koliko je meni lepo kad se vi volite. Vi biste se stalno voleli. Pa ko ti kaže da se ne volim? Dokaži to! Idi na ogledalo, Saša, pogledaj se. Ti si dokaz. Pa ne. Baš mi je žao što nema Žika. Ja sad moram da idem. Imam neka važna posla u gradu. A i njemu će biti žao što te nije vidio. Ajde, pozdravi Maru. Doći ćemo Mara i Duško smo došli. Nema 100 godina. Javit ću se ja telefonom pa ćemo se dogovoriti za posao. Sigurno, nemoj se zaboraviš. Pozdravi mnogo ovaj Žik. Da znaš da si me mnogo obradovao. Doviđenja. Bravo. Dejane, otvori. Otvori, Dejane. Dobro, šta ti? Ne pitaj me ništa. Nije mi dobro. Nešto na poslu? Mama, molim te, dođe vama da ti kažem. Samo vi šapućite, šapućite. U ovoj se kući stalno nešto krije i petlje. Izdao nas Čile. Koji Čile? Pa taj što smo mu slomili kolo. Kako sad smo propali? No, kaže, tata mu je već dao 60.000. Šta pričaš? Otkud tati 60.000 kad novac držimo u kući? Otkud ja znam?
te, izgleda mi nastalo opšte laganje. Dakle? Kako vi to tajne imate pred oce? Ja neću ništa kriti kao što ti kriješ. Dobri smo oboje. Otkud tebi 60.000? A otkud tebi? Ja ih nema. Znam sve, molim te, nemojmo se baš lagati. Šta znaš? Ali za našeg sina to nije dobro. Neće ništa lijepo da nauči od nas. Otac ima krijući od majke svoj crni fond, a majka isto tako. Otkud ti to znaš? Pa bio sam kod čoveka u drugoj sobi kad je Duško došao. Zaklela se zemlja raju da se svake tajne znaju. Ja imam tajnu svoje pare od tebe, a ti imaš tajnu svoje pare od mene. Lijepo, Boga mi. Isti smo. U zlu. A bolje bilo da smo isti u dobru, u iskrenosti. Pogotovo što Duško to gleda. Možeš pretpostaviti šta on o nama misli. Zbilje. Ko želi da vaspitava, taj bi morao prvo vaspitati sebe, da bi bio uzor. To je vrlo teško. Teže nego u vaspitanju upotrebiti važne reči, krnje, pogrde. Pa se poslije čudimo što nam te reči u vaspitanju ne donose nikakav rezultat. Čekaj, nije daleko dan kada će sve reči koje smo vrlo rado upotrebljavali Duško da nam vrati natrag u lice. On je već toliko toga mogao čuti i videti kod nas. Bojim se da je već kasno. Nikad nije kasno. Žalosno je što smo ti i ja jedno kod drugog otkrili jednu neiskrenost. Da bismo tek onda vidjeli kako svojim lošim primjerom utičemo na našeg sina. Ja ti dajem reč. Nema reč, molim ti, dosta je bilo reči. Radi da sad i ti i ja pokažemo nešto bolje na delu. Što se tiče onog novca koji sam imala bez tvog znanja. Ne, nema da se izvinjava se, jer ja bi trebao isto to da uradim. Radi je da vidimo da li ćemo i dalje nastaviti sa ovim lažima ili ćemo jednom zauvek prestati. Jednom zauvek, Cakane. Nismo dobri. Ti se brineš za Duška? Ne ide dalje, Iver, od klade. Duško! Dođi, Derdeli, ovam. Mirko je otišao jednoga dana da odnese poruku tvoje mame. Je li to bio njihov prvi susret? Prvi i posljednji. Došao je, ostao kod nje 3 mjeseca. I onda otišao. Nemoj da me pitaš ni zbog čega, ni kako, ni zašto. Osim ako nećeš, laž. Sebi me tata lagao. Onoliko koliko bi lagao sebe, ako je to uopšte laž. Znaš, Mila, nisam htjela ništa da sakrijem od tebe. Pa čak i ono najneprijatnije. Znam. Pogotovo ako dođeš kod nas. Da dođem kod vas. Ne moraš sada da kažeš ni da, ni ne. Imaš vremena da razmisliš. Mislim da bi ti kod nas bilo lepo. Ne kažem veselo, ali lepo i iskreno. A on? A tata? On zna sve. Ti znaš sve, ja znam sve. Nema potrebe da bilo šta jedno od drugih krijemo. Mila. Molim. Zameraš li mi što sam ti sve ovo ispričala? Ne, samo... Mislim, koliko je ljudski život apstraktan. Reskirajte jednu manju svotu, nadajte se boljem u životu. Kupite los, sutra izvlačenje, kupite los. Želite li možda jedan los? Imam lepe lozove, 9 na kraju. Želite li jedan los? Uzmite jedan loz od mene. Dajte ovaj.
Može, može. Evo izvod. Hvala lepo. Uđenje. Želim vam svaki sreću. Sad fali fotoreporter da snimi porodicu Parić. Predsednik kućnog saveta će nas opet staviti na dnevni red. E, Pico, imam ideju. Koliko je sati? A? 10:08. Idemo u operu. Idemo u operu! Ako se ti ne budeš tusinala! Ja ću to za minut. Znao sam, zakasnit ćemo. I ti lupa. Treba da se obriješ. Juče sam se brio. Šta čekate što ne pozovete taksa? Sad čekamo da se ti obučeš. Dok vi okrenete broj, ja sam već na stepenicama. Ma baš me briga, nek izvedu papir. Ej, ko će da mi povuče rajfešlu? Sajde. Evo, čekaj. Sajde, molim. Alo, taksi? Pa gde mi je moja druga cipela? Evo, taksi dolazi. E, pa ne misliš valjda da ideš u papučama ovo? Pa šta fali? Baš me briga. Mi jesmo šašava porodica, ali toliko baš nismo. Oblači cipele. Evo, cipele ću da vuče na bose noge, a doliću u taksiju te vaše čarape. Ko je gotov, gotov je taksi, ne može da se parkira ispred kuće, jel čuje? Ajde, požuri. Pazite mi stepenice, nabupi da neko ne pogine. A nisam ne vidi. Živko! Što je? A ne znam koji moj đavo zaključao se u sobu i neće da izađe. Što se zaključao? Šta mu? Ne znam. Dejane, otvori, tata je ovde. Dejane. Čuješ ti, Dejane? Šta hoćete? Otkad ti pušiš? Od danas. Baci to iz ruke, sram te bilo. Znaš kakav je to otrov? Šta je tebi? Si ti lud? A ti se ne truješ? Sram te bilo, kako to govoriš sa tatom? Baci to. Ne tako nežno kao ti danas sa tvojim gostom. Ko je to bio? Slušaš ti nje. Cvaka, prolazio tu da svratio. Kaže da ste se sreli u školi. Doktor je, znači, dolazi. Da, pričao mi je kako je direktor poljubio Dejan. Kako je pobrao buru aplauza, da? Lažemo se, zar ne? Da, lažemo se. Lažemo se i živimo u ubeđenju da je Dejan još mali i da ništa ne shvata, samo on shvata mnogo što. Na šta to aludiraš?